Pozdrav drugari, dobrodošli na prvi gameplay na mom kanalu. Kao što vidite lovimo patke, sa mnom je moj drug Aca556 koji također ima YouTube kanal i napisat ću vam dole u deskripciji link njegovog kanala. Dobajte me ako hoćete. Eno su malo ljudi. Ode. Jata, evo još jedno. Ide prema nama, sad koji su. Mala radi. Znamo kako, labi. Dođi vamo, dođi. Dođi kočiće. Ajde, dođi vamo kočiće da ti da malo sačme. Nisi svet. Nisi svet. A mi uzeti ću pustiti. Sleti balagočići. Evo i vam jedno jato. Opa, abuse time. Šta su ovo, kad vali? Da. Ništa od ovih glupih bird, ovaj ptica, patki, gadvala, American black duck, to jest američkih crnih pataka, malarda, njorki, plovki i tako dalje. Imali smo 3 jata i nijedno nisu htjela da slete. Ova mapa Raingrove Bayou, kao što sam pričao u uvodnom klipu, ovo je jedina mapa na kojoj se love patke. Ima još životinje, nisu za vam patke. Pa da, to jest. Koje su to? Crni medvjed, belorepi jelen i feral hawk, to je neka svinja, malo manje divlje. Da. Ali po meni je ona lepša. Svako ima svoje mišlje. I sad ćemo malo igrati igrice na Hunter Mate-u, zato što neće da dođu patke. A moj drug će da bude na straži. Dobro. Kao što vidite, profesionalno igram ova kolca, vozimo ih. Ovaj žuti auto će da nas udari i imate 3 života. I još jednom sam se sudario. Ne znam da li ćemo još jednom uspeti. Evo nas za dlaku. Najbolji skor mi je 86, dok sam čekao guske. Možda budemo lovili guske, ali bit će svega polako. To je patke. Eno su jako, alo. American black duck. I poginuli smo, ali došle su patke. Evo još jedno je vamo. Isto. Ako ovo bude sletao. Sleću! Ozbiljno. Majke mi! Evo ljudi da vam pokažem znači kako se lovu patke. Da. Probat ćemo sve da pobijemo. Evo gledaj sve. Nema veze, pucamo ove vamo. Ajde, ja ću prvo. Aj pucaj. Double kill! Čija je ovo sad? Evo je. Pucaj što stigne. Ubio! Ne, seri! Evo još! Evo još! Pucaj ovo! Paintballi. Joj, od ovog nema ništa. Ja moram da pucam. Nemoj! Neće slete. Nemoj džabe, pucaj slao. Šta neće slete, bre? Ja prvo! Ja ću prvo. Čekaj samo. To krenu. Ja ću to prvo, ti drugu. Sad. Ćao. Pucaj svoju!
je pala sad? Ne znamo gdje je pala, ali znamo da smo napravili teksaški Ovo sam ja masakar izabrao. motornom testerom. Ovo sam ja izjedio. Alo, još patke, vraćaj se u blind. Ja da vidim ovo. Kupim ove patke. Ja ću pokupim iza tebe. Ti ubio neku patku? Ne znam, pucao sam, ali nisam. Evo vamo jedna, mislim da je ova moja. Ajde. Opalio sam u nju, ali ne znam. A ko će da ide da mi donese onu tamo dalje što je pala? Ovo je isto tvoja. Ja sam ubio. Halo, vamo, ko će da ide, nema tamo, ima tamo jedna tvoja mislim. Ili je moja, ne. Pentajli. Ima tu da si ti jedna patka. Pentajli, vraćaj se unutra bre. Ko će mi donese onu dalje? Vraćaj se! Ko će donese onu dalje? Kera ćemo možda da dozovemo. Dobro. Sljedeću. Ne sledeću, što ovo? Jel ne slađu? Ne sledeću. Stani pripremaj pumparicu. Ja kao obično pucam prve. Ne znaš? A ne. Čekaj, napunim Ajde, pumparicu. brzo! Ja ću ovog kormorana prvog. Ja ću prvo i dalje. Evo, gotovo. Pucaj! Gadvali! Ubio sam. A ja ništa, brate, nema sreće. Majku. Ništa. Odaš. Ja moram napunim sve iz početka. Što da napuniš? Pumparicu. Šta je ono tamo što dolazi? Šta su ono? Ono su Amerikani. American Black. A, ostalo mi 3 map. Ispucam ova 3. Nemoj bre. Ne. Samo 3, malo napunim. Američki. Znam da su američke, dakle ovo su američke patke. Ako slete, bit će dobro. Sledeću. Ne. Evo nas, evo ih još jedne. Još jedne su iza nas. Ima ih dosta. Ne znamo. Ovo su i gadvali, American Black Duckovi. Ima razne. Polke, njorke. I tako dalje. Neće slete nijedno. Da pucamo. Nemoj. Može se desiti ako one nadrogirane patke što smo pucali i onda dođu. Idem ja po moju patku. Alo, sljedeću, vraćaj se unutra. Ko sledeće? Dobre, sledeće. Viš da su se vratile dve. Gle, ja ću prvo, on je muški, može. Da, sve dobro ide tebi, ajde mrš. Šalice. Pa prvo... Jesu ovo gadvali? Jes. Ja prvo uvek. Ajde. Muški, ajde. Ne ubij. Crko! Evenka. Ajde dođi slikam pa završavamo klip. Dođi vamo do mene prvo. A nema veze, slike se tako. A može... Ajde doći. Koliko ja. Pošto je to mužio. Vrlo dobar. Hvala. Ajde, Slikamo se sa mojom patkom i završavamo klip. Hvala vam, ostavite like, sub. Subscribe-ujte se na njegov kanal, napisat ću dole u deskripciji link. I to je bilo to. Sad evo pokupimo moju. Eno tamo tvoje jedne. Nije to tvoja. Nije, moja mama upala. Uzi, Aj pokupit ću i ovu.
I ovdje imam jednu. A ko će ono daleko doći što sam ubio blinke? Niko. Uvali su. Ovo je tvoja, 2 puta se pogodio. Ajde, dolazi vamo. Ne, moram da idem po ono dalje patku. A daj, dođi vamo da se slikam pa završim klip. Dobro. A poslije pošalji kući. Ajde. 2 puta sam je spječio. Dobro je. A čekaj, nisam je ni namestio. Šta je ovo nadrogiralo se? Pardon. To. Evo ga. I to je to. Sad znači.